konkurs za podsticaj ženskog preduzetništva koji je otvoren do 20. jula. Osmi je konkurs koji je od početka godine raspisala Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj u Pirotu. Reč je o novini, praktično eksperimentalnom programu. U zavisnosti od rezultata znaće se i njegova dalja sudbina. Konkurs za podsticaj razvoja ženskog preduzetništva je nešto novo što do sada nismo imali kao meru. Kroz budžet grada mi smo izdvojili 2,5 miliona za ovu meru i nadam se da ćemo u narednom periodu izdvojiti sve više sredstava. Ova eksperimentalna godina vidjet ćemo kakav je odziv, ali ja se nadam da će on biti na zadovoljavajućem nivou. Ono što se traži od aplikanata, odnosno od žena preduzetnica, jeste da budu osnovani pre 1.6.2022. godine, da nisu poslovali sa gubitkom, da uredno izmiraju poreze i doprinose po osnovu obaveznog socijalnog osiguranja. Sredstva koje će biti podeljena moći će da se koriste na različite načine. Od nabavke opreme, ulaganja u poslovni prostor, nabavku softvera, određenih rešenja vezano za digitalizaciju procesa proizvodnje i sertifikovanje što proizvoda, što procesa proizvodnje, tako da imamo vrlo različite namene i čak smo ostavili prostore i da za sve ono zašto nije predviđeno konkursom bude postojala mogućnost da žene konkurišu. Reč je o subvencijama koje će se kretati u iznosu od 50 do 250 hiljada dinara, tako da konkurs će biti završen 20. jula i ja se nadam da ćemo nakon tog perioda u roku 30 dana i doneti odluku po pitanju ovog konkursa. Tokom septembra će biti objavljen javni poziv za stare i umetničke zanate. Budžet za tu meru, koja je takođe novina, bit će 1,5 miliona dinara. Ako se uzmu obzir sva sredstva koja su izdvojena za zapošljavanje i podsticaj privredi, dobija se ukupan budžet od 45 miliona dinara, koji je znatno veći u odnosu na period od pre nekoliko godina.